Nova sezona Narodnog pozorišta Pirot otvorena je predstavom za decu Ružno pače po tekstu Hansa Christiana Andersena u režiji Davida Alića. Deca i zahvalna, ali i izuzetno zahtevna publika. Iako su na momente znali da budu i nestrpljivi i previše bučni, mališani su glumce umeli da nagrade gromoglasnom vriskom i iskrenim osmesima. Predstava im se dopala. Ja sam Veljko Penčić, predobra je predstava, ovo je mnogo zabavno. Mnogo je zabavno bilo, previše zabavno. Ko je bilo najlepši, najbolji, šta ti se najviše svidao? Ružno pače. Malo mi je žao njega, ali dobro, bilo lepo. Ja se zovem Olga, mnogo je lepo bila predstava. Šta je najinteresantnije? Najinteresantnije kad je počeo da bude labud. Se pretvorilo pače u labuda, a ko je tu najbolje glumio, ko ti se najviše svidao? Ružno pače. Ja se zovem Andreja Vesović i bilo mi je super na predstavi. Vrištali ste, ste se dobro zabavljali? Da. Šta je bilo najinteresantnije? Najinteresantnije mi je bilo kada su trebali da bace pet, a i kada je se ocelio Pačić. Televizija! A ko ti je bio najinteresantniji od glumaca? Pa Ružno pače. Poznatu priču o odbačenosti, traganju za samim sobom i željom da budemo voljeni, ansambl Narodnog pozorišta Pirot pokušao je da ispriča na svoj način. Ovo je za mene bilo onako nekako poprilično novo iskustvo nakon ovoliko godina, jer ja mislim, bar sam ja to tako razumeo, da prvi put u dečijoj predstavi igram neki poprilično ozbiljan dramski lik. Mislim da smo svi mi, svi i vi i ja i svi ljudi koji nas gledaju u nekom trenutku svog života bili ružno pače, svako se na svoj način izborio sa tim, a nažalost neko se nije izborio, nego takav život živi i dalje. Ovo je predstava kojom je Narodno pozorište Pirot htelo da skrene pažnju, jer imam osjećaj da i javnost i generalno svi mi nekako zatvaramo oči pred nekim stvarima koje nam se dešavaju, dok deca žive neke druge živote, ne proživljavaju možda čak i pakao, a mi smo nekako gluvi na to. Ovo je priča o diskriminaciji, ovo je priča o posmatranju različitosti i ovo je između ostalog i bajka Hansa Christiana Andersena koja se bavi time. Možemo misliti da li ona možda malo tužna ili nije, ali ta bajka generalno jeste tužna, mislim da generalno svi mi živimo neki tužni život. Za reditelja Davida Alića ovo je bilo jedno novo iskustvo i izazov. Reakcija mališana posle predstave, najbolja nagrada. Da, pa mislim, to je uvek najbolja nagrada, u stvari, to što ta reakcija dece koje jel te, bezrezervno daju sve što imaju posle predstave i mislim da i aplauz i sve ta vika i buka zapravo opravdala to što smo radili i što smo hteli da im kažemo. Kod dece nema foliranja, nema uopšte foliranja i to je, znate ono kad vam dođu posle premijere pa vam svi nešto odrasli lažno čestitaju, tako da nema to kod dece. Tako da uvek je veliki izazov i uvek mislim treba se staviti u tu poziciju da razmišljate iz vizure deteta da bi stvorili neku dečju predstavu. Tako da deto, mislim da ćemo sa Pirotskim pozorištem nastaviti tu tradiciju. Prva repriza predstave Ružno pače na programu Narodnog pozorišta Pirot 26. septembra od 11:30.